Ovo je ono doba godine koje predstavlja jednu od najvećih prekretnica u životu mladih ljudi, onih koji sada završavaju, jel tako, osnovnu, pa potom i srednju školu. Ja se sećam kako je to bilo u tom periodu, jel tako, odnosno i mesecima pre morao si znati dobro šta ćeš dalje da probaš, da upišeš, čime želiš u životu da se baviš, da li će to biti neka moja konačna želja, plus neke konsultacije, jel tako, sa roditeljima koje uvek tu slede. Stoga znam da ovoj deci koje su danas sa mnom u studiju nije bilo ni malo lako. Međutim, s jedne strane, s obzirom da su oni najbolji učenici Zrenjaninske gimnazije, verujem da im i nije bilo teško da odluče šta i kako dalje. Jeste da. Da li si koliko imala vremena za neki svoj društveni život, slobodne aktivnosti, s obzirom, znam da je lepo i slikaš, baviš se i time. Pa kad me uhvati panika, imala sam. Kad te uhvati panika? Kad me ne uhvati panika, kad imala ne uhvati. Tako da imala. Pod pritiskom panike nemaš vremena ni za što drugo. Pa imam, ali kažem, to mi je nekako uvek sputavalo, sam bila, mislim, često mi se dešavalo, sam pod tom nekom presijom. I onda ako sebi kažem, Milice, idi malo upusti svin, da sam sve mogla postignem i postizala sam. Ali kažem, više me je sputavalo taj neki moj subjektivni osjećaj nego objektivno stanje stvari. Biste očekivali negdje da će Milica biti učenica generacije? Pa, po svemu govorići, manje više i jesmo. Jesi se nadao i ti negde potajno toj tituli? Nikada nisam težio tako nečemu. Više sam pažnje posvećivao da upijem što više moguće znanja. Nisam težio za diplomama i... Znači ti neke opipljive stvari ti nisu bile, ali tako bitne što bi se... Da, pre neko znanje koje je ostalo tu, skoncentrisano... I koje je to negde znanje koje si ti najviše tako dobio tokom ovog četvorogodišnjeg školovanja? Pa pre svega, ono što sam dobio od naše gimnazije jeste to da sam izgradio sebe kao ličnost do sada. Stekao sam svest o svom identitetu, o svest o drugim ljudima. Nemanja, i ti, iako skroz odličan đak, verujem da si imao neke možda teške momente kroz ove 4 godine. Pa sad ne mogu da tačno da se setim, ali kako kažu, na kraju se svi sve sećamo lepog, da? Na kraju svakako želimo da se setimo onog što je bilo najlepše i naravno uvek nam nekako lepe uspomene uvek ostanu u sećanju, ali svakako ne možemo reći da je srednja škola i ova naša gimnazija bila laka, daleko je od toga da je bila laka. Svakako svako od nas je morao da uloži dobar trud, rad i morao je nekako da bude usresređen na to što radi da bi postigao željeni rezultat i željeni uspeh. Ne završavaju samo učenici osnovnih i srednjih škola još jednom na školsku godinu, tako je i u školi računara Nimiko, koji, međutim, i u toku letnjeg raspusta, kako sam imala prilike da čujem, bit će vredni, dakle, bit će za sve one koji žele ipak nešto novo da nauče vremena i prostora. Oni su pre nekoliko dana dodelili i diplome svim svojim polaznicima za prethodnu školsku godinu u hotelu Vojvodina. Sa mnom danas u vikendici su 2 predavača iz ove škole, kao i 2 polaznika. Sa moje leve strane, Senka Zubić i Srđan Ilijev, predavači u školi računara Nimiko, dobrodošli u vikendicu. Mi smo se i družili pre izvesnog vremena, a sa moje desne strane su Tihomir Bogovac, ja sam dobro rekla, Tihomir mi je da naglasio da ne pogrešim njegovo prezime, i Una Pavlović, dobrodošli i vi u vikendicu. Između njih je upakovan u kutiju jedan robot, čućemo o čemu se radi i zašto je on tu, važi. Tu na kompjuteru prave se komande na tog robota i onda na osnovu toga robot se pokreće. Stvarno? Znači ti ga sad izvadiš iz kutije, namontiraš na kompjuteru, mu daš komandu i on se pokreće, a? Da. To se nam sad ispriča upravo. O, super. A jesi ti to savladao ili ćeš tek preko leta da učiš? To ću tek da savladam.